Radovi na izgradnji novog objekta u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima počeli su u junu, zahvaljujući sredstvima po konkursu Kancelarije za ulaganje vlade Srbije i podršci opštine Stara Pazova. Po ovom projektu srušen je stari deo zgrade, treba da se uradi adaptacija fizkulturne sale i fasada na novom delu školske zgrade. Trenutno smo u fazi grubih radova. Uskoro se očekuje da se izađe iz temelja, tako da neku konturu budućeg izgleda naše škole očekujemo za nekih 2 do 3 meseca. Radovi su počeli između 7. i 10. juna i planiran rok za završetak radova je 240 kalendarskih dana. Objekat neće biti dostupan do 2020. godine, kada će škola imati kao i do sada 16 učionica, od toga 4 nove, i bit će spojena sa fiskulturnom salom. S tim da ćemo dobiti plus 4 ili 5 kabineta, nešto novih kancelarija, nove slačionice, novu kotlarnicu, trpezariju i kuhinju. Ovo je jedna od trenutno najvećih investicija u obrazovanje na teritoriji opštine Stara Pazova. Novi Banovci kao jedna sredina koja je evidentno u velikoj ekspanziji da dolaze građani, i škola je postala mala, tesna. U saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje Republike vlade Srbije finansiramo dogradnju škole, još jedno krila škole, jedan veliki projekat preko 400 miliona dinara, ali moram da kažem da je i potpisan ugovor i da će uskoro početi radovi i na izgradnji škole u Belegišu, koja je u jako lošem stanju. Bez obzira na radove, u Novobanovačkoj osnovnoj školi nastava će redovno početi 2. septembra, s tim što će prostor 4 učionice koje su srušene biti nadoknađen tako što će 2 odeljenja imati nastavu u iznajemljenom prostoru udaljenom 50 metara od škole i koristit će se prostorije fudbalskog kluba Omladinac.